katedralom. Izvoli ovu rukavicu. Ja, to je za paru, jel? To je za paru. Ako si divan, Greg. Prema, meni nije bio tako ljubav za malo. Pa, dobro. Gledaj, vidi linija. Da, slovno prisloni. Čekaj, malo mi je ovde neravno zbog ove lutke. Pa vidi se razlika. Da. Super izgleda. Iskreno ti kažem, pitao sam se da li si tu košulju peglala sa tim steamerom. Pošto izgledaš perfektno, tako reći, ne raspakovan. Hvala lepo. Ne raspakovan. Dobro ti ide jako. Da. Ako nije problem, jel mogu kao mlađu koleginicu da te zamolim da dođeš, ja ću jedan dan da spremam neku klopu kod mene kući, koju vidim da, da tebi malo baš ne ide, ali da ti mi recimo pomogliš i to mi pokažeš sve kako treba. Da, ja tebi ispeglam, ti meni spremiš klopu. Dogovoreno. Odlično. We have a deal. Dobro, ovo je super. Super. Jako dobro ti ide. Ali ovo je dobar materijal, daj nešto drugo, daj da isprobamo, daj nešto deblje, nešto za... Nešto deblje, ovo mogu ja reći. Ne, dobro. Čekaj, ovo mi više ne treba. To ti ne treba. Ti ne znam da li možeš da staviš ruku uopšte u ovo. Ja ću danas da budem mali od palube, ako vam govorim. Izvolite, tamo. Ajde, šta je ovo? To nam je majica. Znaš i samo onu garderoberu kad sve to operamo, ispeglamo, stavimo u garderober. Naši garderoberi su uvek puni sa tim majicama, imamo viška, uvek majka nam imamo u garderoberu. I uvek nam više mesta fali, uvek. I kad izvadimo majicu da je spremimo za minut dva, otvorimo je. Čekaj, to je sad... I ona se jednostavno nabora. Nama ne treba daska. Ovo je Philipsov steamer iz serije 7000, tako da nema daske za peglanje, zauzimate pola dnevne sobe, spavaće sobe. Da, ovo nam je generalno, ovaj steamer je nam najviše služe za ispravljanje nabora. Znači to nije za peglu, izvadimo sad iz veša? Ne, to je posebno, kad sve ostavimo, kažem ti recimo sad ove majice, kad stavimo u garderober, to se sve onako, već je sve ispeglano sve kako treba, ali kad se stavi sve na gomilu u našem garderoberu, kako se za to nakupi, kad otvorimo svaku majicu i bilo koji drugi materijal, uvek se nabora. Znači to je za predizlazak, ono samo brzinski? Predizlazak, da brzinski hoćemo, odlučimo se u trenutku šta želimo da obučemo, izvadimo iz ormara recimo ovu majicu i uvek će nam biti, bez obzira koliko smo je ispeglali, uvek će biti ovih nekih nabora koji trebaju da se isprave. Za to će nam pomoći zapravo steamer. A čekaj, tu je Eco i Max. Jeste, ovdje imamo Eco i Max opciju. Mi ćemo sad ovaj Eco da koristimo. Eco može ovo da se ispravi? Da, sa Eco može, da, nema potrebe da bude na maksimum. Šta je kod njega specifično, da kažemo, malo pre si ispravljala baš ovu haljinu, super ti je išlo. Kod njega je specifično što može i horizontalno i vertikalno da se pegla. To je da se ispravljaju stvari. Zašto imamo... ovu glavu koja je fleksibilna. Dobro. Ništa sad peglaš kao... Izvinjam se, do pegla vaš. Da, ispravljamo te nabore. Šta je koje je bitno? Ovako nam je nezgodno. Moramo ruku isto. Samo glavu stavimo i ona je spremna. Aha. A čekaj. I vidiš kako ćemo jednim potezom da te nabore... Da. Ispravimo. A čekaj, ti pritiskaš sad tim metalnim direktno ovo? Da. Jeste, bitno isto da kažemo da ova ploča je isto metalna, tako da to je jako bitno i optimal temp je, naravno, da ne možemo da pregovorimo bilo koji predmet. Znači, možeš na maks da staviš na svilenu košulju i ništa? Od svila do Teksasa, apsolutno ništa. Tako da nema uopšte brige da ćemo nešto da pregovorimo. A čekaj, daj, pošto ima ovaj zašiljeni vrh, znači bukvalno možemo i glava i ovo, znači sve može da se podešava, možemo bukvalno da dopremo do svih neravnina. Da, to je dobro za pragnu i za te neke neravnine. Da vidimo ove dugmiće ovde, tu. To žene vole oko, onako, oko dugmića, da tim vrškom. E, to, molim, tu pokaži. I možemo svuda da prođemo. Aha. A čekaj, šta ti je ovo? Ti ovdje imaš nešto... Jeste. Šta je to? Da, to je ovaj... To nam imamo dva rezervoara. Imamo od 100 ml i od 200 ml. Po potrebi što ti treba. Da, po potrebi šta nam treba. Dobro, ovo smo videli, pošto imamo što šta da pokažemo. Ti možda doneseš... Izvoli, uzmi nešto iz kofera. Pala je naredba, jel? Tako je. Da, dobro. Donesi ovo, ovo možeš da skloniš. Dobro. Evo, recimo, česta situacija. Hvala ti. Evo, recimo, košulja koja se često događa kad smo na putovanjima, pa kao opeglamo i onda stignemo na destinaciju i moramo ponovo da opeglamo ili da zamolimo ovaj u hotelu da opeglaju. To sad nije situacija. Hoće on, pa može on, da. Dobro.
Ti čekaj svoje, šta si ti sam velika ugura? Jesi počela da daješ naredbe, ja slušam. Jesam, naredba je, ja peglam, ti stojiš i pričaš s Gregorom, a ja se igram ovde. Dobro, dobro, okej. Dobro, podelili smo, znači ovo je za uspravno, ovo je za horizontalno. Tako, i to je jako... Mala je stvar u nagibu, ali tako? Jeste. Ovo je takozvana kobra glava. Jeste, da, da, da. Dobro. Tako da možemo faktički i vertikalno i horizontalno. Generalno trudimo se da što više inovacija imamo, kako generacije odmiču. I recimo, u kojoj generaciji će tačno biti, recimo, jedan steamer koji ti ga doneseš i on meni opegla stomak? Uf, to bi bilo super. To bi bilo super, jedno i drugo da se kombinacijamo. Tim ti kaže ovako, to bi bilo super, znači neću skorije vreme, neću skorije vreme. Dobro. Ipak nam je garderoba u prvom planu. Dobro, okej. Za fizički izgled, ono, da se mi potrudimo. Da, za moj fizički izgled pobrinulo se masno praseće meso. E, ali znaš šta je recimo dobra stvar? Mene supruga često zezda kaže, ja ti peglam stvari na vanglu. Znači, možemo ovde stavimo vanglu, gde je stomak, i pređemo steamerom i posle toga tačno ostane kako treba za mene. Da, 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 da. Dobro. Za tebe ovaj dodatak nije koristan, ali ako naručiš, možeš da dobiješ i jednu vanglu. Dakle, ako hoćete da naručite ovaj steamer modela STH7060x80, možete to učiniti putem sajta shopster.rs i za 3 do 5 dana je na vašoj adresi, a za 30 sekundi je spreman za upotrebu. Tako je, 30 sekundi dok izvadimo koju ćemo garderobu da ispravimo. To je već spremno. Već počinje da se puši. Već počinje da para. Dobro, i evo sad, ovo je recimo odličan primer. Jednu stranu je Mina opeglala, a ova druga strana je koferska strana. Tako da se vidi se razlika. Sve dugmići, sve. Mogu ti reći, jako ti dobro ide ovo... Da ne menjamo. Ne, ni slučajno. Uvek ženama koje vode račun o sebi treba dati ove pedantne poslove. Peglanje ne volim, ali ovo mi je super. Verovatno je to logika mobilno i da bude jednostavno za upotrebu. Znači, ovo je idealno za putovanje, ne moramo da nosimo peglu, ne moramo ništa, da se brinemo da li ima u smeštaju, ponesemo ovo i spremno je za 5 sekundi. I druga stvar je, recimo, zašto je vrlo verovatno se koristi da se osveži garderoba koja je bila spakovana zimski letnji period. Tako je. Ja znam da sam izvadio majice, neke su i 2XL, neke su i 3XL, ali i reći jedno gomilo ovako i sve imaju te štrafte koje su ostale. Sad u stvari ne moram da ponovo peglam, nego ja spremam klopu, a Mina pokaže znanje koje si joj ti prenao. Tako je, posebno za te neke stvari koje generalno nećemo pratiti non stop, kao sa koji, recimo kaputi i te neke stvari, posebno kad smo u nekim zagušljivom prostoru od nikotina, neprijatnih mirisa, taman ćemo ispraviti i dobit ćemo isto te nabori da se lepo isprave. Tako da 2 u 1. Znači i osvežimo i zategnemo. I osvežimo i zategnemo, tako da je spremno za sljedeći put. Znači posle izlaska ne moramo sve komplet u veš mašinu, nego prođemo... Prođemo sa steamerom i to je to. Da li hoćemo horizontalno, vertikalno, baš zbog ove inovativne, fleksibilne glave koja nam omogućava da možemo po bilo kojim uglom da ispravljamo te stvari, te nabore i imamo optimal temp. Ploču metalnu koja je bitno, ne možemo da progovorimo cijelo od Texasa. Tako da je, bez obzira šta ćemo da stavimo, ne možemo da to progovorimo. Reci mi, izvini. I imamo 2 rezervoara. Reci mi ovo, samo me zanima, ovo mi na Filmadži i voditelji zovemo kao zilba. Znaš ono kad ti vrati svetlo nazad, ali čemu služi ovo kod Philipsa? To je, možemo da kažemo, isto dobra stvar što je silikonska podloga. Kad hoćemo ili vertikalno ili horizontalno, u ovom slučaju sad ćemo horizontalno, stavimo ovu podlogu, možemo na ovaj sto recimo, ili ćemo na namještaj neki garnituru, stavimo samo ovo, preko toga majicu, bilo koji odevni predmet. I ništa ne može da prođe, ispod na bilo koju podlogu. Da, sigurno je, stavimo preko toga odevni predmet i to je to. I malo mesta za uzima, nije daska, znači možete ga spakujete, urolate. Sem bez rukavice da pipam. E, slobodno. Ja vas molim. Evo, izvoli. Gregore, hvala lepo.
Pa boga mi iz jednog poteza dva put je već spremno. Nikola, šta ti kažeš? Mina je prirodni talent. Ovo je do mene u stvari, ja ne znam šta je mislite. Ja sam krenuo da ispravljam, ali... Ne, evo ga. Posebno ovo je nešto što je nezgodno isto za peglanje. Kako se zove tačno ti Karnerići, Volančići? Jel možeš da nam otkriješ kako se to tačno zove, Mina? Ja? Da. Ovo su Karnerići, ali ja to ne nosim zato što ne mogu da opeglam ovo prosto. Evo, sad smo ti taj problem rešili. Sve ste mi rešili, moje samo da ostanem kod kuće i da... I da se ormar sedim. Evo ga. Bravo, vidiš kako opet Minina strana lepo opeglana, odnosno prepeglana, odnosno upeglana. Prepeglana, spremna, mirišljava, sveža. Ovo ubije i bakterije, jel tako? Tako je. Tako da smo mi rešili sve. Jedan smo rešili dva u jedan. I neprijatnih mirisa i to što smo trebali pre iz izlak da ispravimo. Ispravili smo za sekund, obučemo se i idemo dalje. Nisam ni znala, a ovo je sve što mi je potrebno u životu. Ide ti fenomenalno. Daj mi samo ovu svemirsku rukavicu. Svemirsku rukavicu? Apollo 13. Ali znaš šta ćemo sad uraditi? Ako nemaš ništa protiv, da pređemo ovde. Ajmo da vidimo redom kako radi. Ovo ima postolje i kompletno možemo da zamenimo klasičnu dasku za peglanje. Nema više one traume gde su protrčala deca, pa braniš dasku ko životom, znaš, ono, držiš vrata, ovamo jedna, pa onda obavezno daska stoji, znaš gde, u ostavi, i šta se dogodi kad zatvoriš vrata od ostave? Padne daska. E, pa ovo nam je zgodno. Nije važno kako zna. Da, ovo nam je zgodno, što stvarno malo prostora zauzima. Dobro. I bukvalno možemo nekih malih, ono, prostorija, sobica, ono, momačkih ili devojačkih, kako god, do nekih porodičnih salona čak, isto, znači, svuda možemo da ga stavimo. Ajdemo da vidimo kako radi. Pali, molim te, ovdje ima 5 programa, ili tako? Tako, ima rezervuar od 2 litre, tako da možemo, Možemo dugo da ispravljam. Pa možemo dugo da... Mogu da ispravim faktički sa tim rezervoarom ceo svoj garderober leto, zima, zimo, leto. Otprilike, da. Ali kažem ono, u tom trenutku šta poželimo da ispravimo, iz garderobera uzmemo, stavimo, ispravimo ga i spremni smo. Ovako, samo da te pitam, počelo da se puši, znači već je spremno za upotrebu. Čemu služi ovaj ljubičasti roze... Ej, super što si me to pitao. To je ako hoćemo još dodatno da nam miriše sama garderoba. Možemo da koji miris eterično neko ulje, kap, 5-6 kapljica stavimo i spremanje da imamo dodatno i tu funkciju. Odlično, to znači da onaj nikotin, miris, dima i svega ćemo, ne mora hemijsko čišćenje, možemo da... Tako je. Prvo ćemo parom da neutrališemo i još dodatno ćemo da stavimo taj eterično ulje da nam sama garderoba neki miris dobije koji mi želimo. Kad bude Mina završila u art terapiju pakovanje i ovo sve, ja ću te zamoliti da mi dodaš taj tegec, ako prvi vidjet ćeš najveći. Ovaj? Taj. Izvolite. Ovo je moj sako. Boga mi, privatizacija autopreduzeća. Izgužvao te neko lepo. Izgužvano je i, kako bih ti rekao, to bio je dobar izlazak. Da. Je li ja mogu da probam da vidim kako ovo radi, a ti me kontroliš da li dobro to radi? Može, slobodno. Slobodno možeš da prisluniš na sam saku u ovom slučaju. Tako da... Tako da ćemo tri gledanje i ispravit ćemo stvari. I osvežit ćemo. Osvežit ćemo ih i ako hoćemo još dodatno da neko mirišljavo ulje stavimo, par kapljica, tako da će i mirisati. Dobro. Imamo 5 nivoa, kao što smo rekli, samog podešavanja pare. Ti si stavio ovo na 4, ali? Pa da, ovo sam stavio na 4. U stvari, mi to sami iskustveno ćemo znati već. Pretpostavljam se ove tkanine na kec dvojka, kaput, sako i ovo je 4-5, ali tako? Tako je. Dobro, i evo tamo da vidimo razliku kad sam završio ovu moju stranu i tvoju stranu. Ova strana je, ovo ćemo zvati strana pre izlaska i strana posle izlaska. Šalu na stranu i neko recimo ko sako koristi kada ne vozi u kolima, znači kada ja skinem svaki put sako kad sednem u volan da me ne zateže, zbog moje vitke linije. I onda recimo ova stvar je da posle jednom nedeljno pređemo, donesemo sako iz kola i pređemo ovo. Pređemo ga i spravno. Dobro, dakle, jasna je stvar, kome treba steamer da stvari budu zategnute, sveže, da ne nosimo svaki put na hemijsko čišćenje, idite direktno na naš sajt shopstrat.rs i skenirajte mali QR kod koji se nalazi u dnu naših ekrana ili nas jednostavno pozovite 011 45 45 400 i poručite ovaj proizvod za 3 do 5 radnih dana na vašoj kućnoj adresi. I da, jako važna stvar, kada menjamo ono leto, zima, zima, leto, nema bolje stvari.
E pa, dragi gledalci, za koji god od ova dva modela se odlučite, sigurno ćete ga često koristiti. Na vama je samo da vidite koji vam više odgovara, koliko prostora imate, koju vrstu odeće ćete tretirati ovom parom. Tako da, izvolite, odlučite se, a ja sam s ovim završila i idem da opeglam kompletnu zimsku garderobu. Ona će da menja zimsku i letnju garderobu, a vidi šta sam ja ustanovio, molim te ovde. Ovo je moj ljubičasti i ima jednu stvar koja mi je super. Ima podešavanje za visinu za mene i podešavanje za visinu, recimo, za Miloša. Nikola Miloš. Nikola Miloš. Dobro. Spremno. Moje spremno. Ja sam spremno. Greg, hvala ti puno što si došao danas i pričao o ovim korisnim stvarima, pogotovo sada kada znam da kod kuće imam otprilike 40 kusur polomajci. Nije važno, nije važno zašto. U svim mogućim i nemogućim bojama i nijansama, evo rešenje kod Mine, a Mina mi je obećala da će ona to da završi, a ja ću da... Ja ću vam spremiti klopu za nas. Može? Može, dogovoram. Super, super. Hvala ti puno. Hvala. Hvala vama.